tvojoj knjizi glumim korice, voliš kad za tebe ne... Te bro, ovaj lik je veći frajer od Goldija. Kako će da isprosivam pesmu, te bro, ovo je nehuma, ovo nije humano, druže, znači, prijatelju. Gde ste bre, braćo, ste mi dobri, šćipelj, ste li mi dobar, kako si, ja sam, braćo, raspoložen, topčina, iskreno da vam kažem, ali, zara se ovaj Albanac šali se, to jest, nemam pojma nija šta serem, u svakom slučaju, šta je jako bitno što ja vama hoću da kažem, jeste da ustajem onako rano jutros, negde oko 2 popodne. Vidim da je najveći NPC Balkana izbacio novu pesmu, bate. A taj najnoviji, niste dobro, između ostalog mogu ja da prođem ko NPC, ali znaš ovaj lik je NPC, ovaj lik je uzeo, brate, jednu dasku na kojoj piše NPC, zakucao sebi ovako za čelo, brate. Bukvalno kad ga vidite može da provalite dečko NPC, u svakom slučaju neću sada kenjem mnogo ovde itd. Čovjek izbacio novu pesmu, znate svi na koga, mislim to je naš bratić Goldenito, te brat, znači Christian Bartuš, babo, znači vidiš, brate, pesma se zove Zlatnik. Razumeš, znači voli pare čoveče, to je onaj, snimio onaj klip ono s onom plavušicom iz Hrvatske. Lepa devojka, svaka čast. Nego ja sam teo kao, čekaj stani. Evo vidite, znači pesma se zove Zlatnik Tebra, znači pesma, nemam pojma, nisam gledao pesmu, niti sam je slušao, niti sam je dirao, niti sam je, brate, hlorso, niti sam je albanirao, ništa, brate, znači ovo je ovo će biti, znači, prava jedna Origigi reakcija, bato, znači, idemo Goldenito, Zlatnik, pesma 3 minuti, dobro, ajde da vidimo šta brat Goldi, brate, radi u svome životu, znači, ajmo ovako za početak, klasikica pesma kao i svaka druga, znaš, ono, voda, lepe ženice, on na brodiću sam, u sred ničega, dobro, neću da kenjem mnogo, ajde. Lajkujte svi klip. Ne želim život u drami, već iza stakla damnih. Meni treba jedan ratnik da me potroši ko zlatnik. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim, da me učiš, da te učim, hoću s tobom da se družim. To je Goldi, vidi me zlatni automobil, repujem u novoj garderobi, uživam u tvojoj lepoti, uvek nosim neke dobre forice, u tvojoj knjizi glumim korice, voliš kad za tebe ne... Te bro, ovaj lik je veći frajer od Goldija. Kako će da isprosivam pesmu, te bro, ovo je nehuma, ovo nije humano, druže, znači, prijatelju. Majki mi te, bro, majki mi, bro, znači, evo, deda ima veću šansu da smo ovu pljavu žicu nego ovaj, a vidi, brate moj, znači, nije ovo nikakav, evo je kamera ovde, nije ovo nikakav hejt, brate, ali, znaš, kao, ja imam bradicu ovde i sve. Spava? Pa nisam znao. Dobro, vidite, brate, tata mi spava, a ja se uzeo da se derdjem ovde, katastrofa. U svakom slučaju što sam joj da kažem je, brate, znaš ono, ovoj djedici ima veću šansu da smo ovu pljavu šicu iz Hrvatska, razumeš? A inače, Goldi, brate, nije hejt ono, ja imam, brate, ovu bradicu, brčiće ovde i ovo ovde bi vrlo rado pustio, ali nije mi toliko dovoljno gusto, razumeš, i sve, pa neću da pustim jer bi izgledalo ružno. Ovo, brate, znaš ono, no hejt buraz, ali obrij se, neću ja ništa ti pričam, ali ja da sam na njegovom mestu, brate, ja bi se davno ubio, obrio. Bori se, a ja se bojim da me koriste, 381 mi je pozivni, noći uvek dolaze mi pozivi, nisam čuo što... A fura se čukica kao neka bato vidi Rolexa. Su mi govorili, uspeh još nisu mi oprostili. Ne želim život u drami, već iza stakla damnih. Meni treba jedan ratnik da me potroši ko zlatnik. Evo imamo kandidata. Iza stakla damnih, meni treba jedan ratnik. Evo ti ga jedan kandidat da te potroši ko zlatnik, brate, ljubite bratić. Da me potroši ko zlatnik. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim, da me učiš, da te učim, hoću s tobom da se družim. Dobro, iskreno, znači slatka mala ova devojčica, brate, ono, nemam pojma ni koje godište, ni koliko ima kilograma, ni, brate, da li ima karijes na šestici, ali bura, stvarno je slatka devojka. Iskreno, nema, znači, ono, svaki komentar drugi bi bio suvišan te, brate. A za Goldija to, nema tu komentara. U autu, Bastres, Louis, Fendi, Kers, samo prestiž i Mercedes, sve drugo je bez veze, samo hit. Tebra mora... Samo prestiž i... Znači ovo je jako bitno, znači Tebra, zašto su ove tablice NS, zašto nisu PR ili KM? Tebra.
Da je prvo, pa tebra ona bi već bila tvoja žena, razumeš? Dobro, možda baš zato i s namerom je stavio NS čovjek, tebra, vidiš? Nije Goldi tako glup kao što izgleda, bajo moj. Sve drugo je bez veze, samo hit. Moj prestiž i Mercedes, sve drugo je... Kad pozovem najbolje drugare, brate, da glume u spotu, ovako igraju kao i deda, ovako. Gledaj. Bez veze, samo hit, jahta i mi, još bolja si, u pola 3. 381 mi je pozivni, noć uvek dolazi... 381, brate. A on je kao Srbin, šta? Ne razumijem. Šta? Mi pozivi, nisam čuo što su mi govorili. Kako plus 37, brate, snimaš spot u Hrvatskoj? Ko je pozivni broj za Hrvatsku? Ja nemam pajma. Za Bosnu je 387, za Hrvatsku je 386, nek bude. Uspjeh još nisu mi oprostili. Želim život ko u drami, već iza stakla tamnih. Meni treba jedan ratnik da me potroši ko znatnik. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim. Da te dignem, da te spustim. Au, Goldi je frajerčina, vato, znači namazanje vidi, toko je namazan koliko mu je kosa masna. Da me učiš, da te učim, hoću s tobom da se družim. Hoću s tobom, dobro, pazi, ako tekst nisam iskomentarisao jer je tekst kao svake druge pesme debilski. Tekst, znači nisam iskomentarisao zato što tekst ovih današnjih pesama je sve ono ljubav, trošim pare, brojim pare, tu su lepe žene, lepe curice, lepe devojčice, maloletnice itd. I brate, daš ono, nema, šta ima ovdje da se komentariše tekst, brate, nisam... Nije toliko vulgarno koliko bi moglo da bude tako davno, brate. Inače, najviše od svega u ovom spotu čak mi se više sviđa onaj deda, onaj seksi deda, brate, nego ona plavušica, razumete? Hvala Bogu, znači deda tebra, ono, deda ima priču, buraz. Ja Goldija, brate, nemam pojma, najveći NPC za mene, pesma je okej, znaš ono, ne mogu kažem, pesma još je okej, nije nešto što bi slušao, nije ovo za njega ništa lično, mislim, kontam da nećem čovjeka i da vidi, brate, ovaj video svakako, ali buraz, poradi malo na nekim, ali tebra, mnogo je cringe lik, razumete, ono, ne vezano za pesmu, nego za klipove tebra, ono s Mihajlom kad je snimao sa Simijem, s neke fore, neke nešto, on što je više stariji, to je više cringe, brate, znaš ono, kao vino, što je duže, a ne, vino je sve bolje, ovaj sve gori i gori tebra, ono, razumeš? Ne znam, brate, ne znam. U suštini, ljudi, ljube zborazere, hvala svima što gledali video do kraja. Čekaj, brate, što imam slušalice kad ne slušam muziku, gle sad ovo, vidi rupe u glavi, gle. Hvala svima što su gledali ovaj klip do kraja, ljube zborazer, nadam se da sam vas makar malo nasmeo sa mojim reakcijom tebra, tako da, like, share, subscribe, ljube zborazer i... Ovo je Kosovo. Ti kazna, bio sam mali, ti si ostala u srcu, šta je doneo rat, da li je imao svrhu, da li će se ikada saznati istina, gdje je moj život, gdje je moja Priština. Bio sam mali, ti si ostala u srcu, šta je doneo rat, da li je imao svrhu, da li će se ikada saznati istina, gdje je moj život, gdje je moja Priština.